naš današnji domaćin. Gospodin Dragoljub Milovanović iz Novog Slankamena već decenijama se uspešno bavi voćarskom proizvodnjom i mnogim mlađim kolegama daje primer kako se odgovorno posluje i pošteno radi. A dok je tako, imamo svi čemu da se nadamo. Međutim, početak ove njegove poslovne avanture nije bio jednostavan. Šta više, slobodno možemo reći da ga je ratni vihor primorao da uplovi u voćarstvo. Bombardovanje trebalo da krene, zakuvavalo se, hoće biti rata, neće biti rata. Ja sam bio momentalno u Nišu u to vreme. Tamo nije moglo ništa da se radi, a ovde sam zamenio kuću iz Hrvatske, koju sam tamo imao i došao ovde i pitam šta se tu radi, šta se može raditi. Kaže, najviše ljudi proizvode breskvu, nektarinu, jabuku, nešto malo kajsije i grožđe. Ali, kaže, grožđe od kad se zna za slankamen, čak ima i sorta slankamenka, je poznat po tome. Ja se odlučim da podignem jedan zasad jabuka, jedan bresaka, baš u onom najvećem vijeku bombardovanja. Za našeg sagovornika predaja očigledno nikada nije bila opcija. I kada je bilo najteže, rešio da svojoj porodici pruži sve vrednim radom. I tako su površine pod voćem počela da se šire i došlo se do 10 hektara jabuke, 4 breskve i nektarine i čak 12 hektara pod vinovom lozom. Nažalost, život opet nije bio blag prema gospodinu Dragoljubu. Kada je izgubio sina koji mu je bio desna ruka, rešio da počne da smanjuje obim posla. Te je vinograd dat jednoj vinariji, a sa porodicom je nastavio da radi jabuku, breskvu i nektarinu. Godina je svaka sve teža i teža. Prvo zato što idem stariji, drugo što nema niko više da ti pomogne da priskoči. Svako to gleda svoj posao, pa i druga čerka i zeti. Oni imaju opet svoj posao. Znači, ne možeš ti od nekog očekivati nešto puno neke pomoći. Povremeno kad trebaš uzeti radnika i mogo si pre 2, 3, 5 godina naći. Sada je to sve teže i teže. Radnika ima, svaki dan se nude. Ali kad pogledate koga god uzmete da radi, to nije radnik. Nije on došao da tebi napravi, da se okrene za sobom i da kaže, aha, dobro, pa ovo smo mi danas napravili. Nego koliko je 2 sata, 8 sati smo radili, toliko je moje novaca. Svi radi tog dolaze. Niko nije došao da kaže daj da odradimo, da zaradimo. Nego daj da uzmemo 2,5, 3, 4 hiljade koliko već provedu vremena. Ali i nema, nisu to kvalitetni radnici. I upravo to. Nedostatak dobrih radnika je tema o kojoj poljoprivrednici sve glasnije i češće govore iz godine u godinu. A kada se uzme u obzir da se mladi ne prijavljuju za ove poslove, sve je još tužnije. Sve stariji. Sve to starije. Kogod dođe nešto kad ja ne mogu sam da uradim sa mojom familijom, onda moraš nekog uzeti pa odeš i ti pomoći nešto mašinski nekom uraditi. To dobro odrade posao. I to su isto godišta tako. Ili moja, ili starija od mene, ili 5 godina ili 10 godina, najviše mlađi. Ovo mlado neće. Jednostavno, nije naviknuto na to da se mora raditi, da se mora radom zaraditi za život. Ipak ima nešto i dobro u svemu ovome, a to je praksa koju naš domaćin nikada nije napuštao. Pametno i fair poslovanje. I već 15. godina ja Univer Eksportu dajem robu. To je naš domaći lanac koji od mene uzme sve što proizvedem, što je u kvaliteti. I ja nekako ciljano i sadim sorte da bi imao za njeve markete. Tu sam ja u prednosti nad ovima koji su držali rusko tržište koje je bilo malo isplativije u ono vreme. Dinar 2, 5 je bila skuplja kila. I nije se toliko gledalo na kvaliteti i roba se prodavala. Ja sam i dalje ostao i kad je to tako bilo, kad je bila otimačina maltene za robu, za Rusiju, ja sam dao Univer Eksportu. I Univer Eksport je mene ostavio kao dobavljača već 15. godina. Ali ja njih 15 godina nisam izneverio, ako napravim ugovor i ciljam.
neku proizvodnju od 60 tona, 70 tona breskve i nektarine, ja njima dam toliko. Ja ne dam nekome koji je došao i kaže, e, treba mi sad, daću ti 5 dinara ili 10 dinara više. Ne radim to i tako je to ostalo. E, tu je ta neka tajna poslovanja. Kada imate sigurno kupca sa kojim je izgrađen odnos poverenja, onda nema problema ni sa naplatom. Nažalost, mnoge kolege našeg domaćina ne mogu da se pohvale time. Puno je tu bilo od nekih drugih kupaca koje su dali 5 dinara više, daju, uzmu na tovare i odjednom nema novaca. Prevari ovaj, prevarim onaj, prevarim onaj, sve redom. A ja sam 15 godina na sve jedan dinar što sam isporučio robe naplatio. To je jako bitno. To nema bolje. A sad da odete vi u Slankamen kod voćara i da pitate, komšija moj, koliko ti nije platio? 3 miliona. E sad vi za 3 miliona, koliko je on mogao da otplati rata kredita koje mu je propalo? Za ono što je on dobio neki 5 ili 10 godina veću cenu dinar dva. Znači nije ovaj, ljudi, jako puno kod ljudi su ostali bez toga da im se plati. Kažem ja da je to kriv možda taj izvoznik, ali se u društvu sistem poremetio i nikakve garancije i oni jednostavno ne mogu naplatiti. S obzirom na činjenicu da je poljoprivreda fabrika pod otvorenim nebom, interesovalo nas je kako gospodin Dragoljub uvek ispoštuje svoje ugovorne obaveze. Pa radio sam ja i u arendu i sad radim u arendu. Jedne godine mi je breskva izmrzla, ja sam odmah 5 hektara breskve uzeo u arendu. U zakup, pa sam radio da ispoštujem ugovor. Znači, ono što pravimo neki okvirni dogovor, prošle godine smo pravili okvirni dogovor, to je neka planska proizvodnja, koliko bi ja trebao proizvesti, koliko njima treba za njeve markete. I to je jako dobro, zato što se tačno zna kud ide, zna se koga, ono što kažu, vatam za gušu ako ne plati. Poznati kupac je jako bitan. Nema ništa važnije. Važno je proizvesti dobar proizvod. A šta mislite vi sad dobar proizvod proizvedete? Imamo mi ulo hladnjaču, ovdje 3000 tona smo napravili prvu ulo hladnjaču u Slankamenu i mi čuvamo do juna, jula mjeseca jabuku. Ako je u njoj dobra roba, a nema kupca, džabe što je ona dobra. Ne možemo ništa napraviti s njom, nego ide u prikolice i na smetlište. Ili neki 15 dinara za rakiju ili 20 dinara sad, ako bi se dobilo. Ali to ne pokriva cenu proizvodnje i cenu čuvanja. Cena čuvanja je otišla jako puno, duplo. Struja je otišla duplo gore. Radnici u zadruzi otišli duplo gore. Zbog svega toga, preporuka ovog iskusnog voćara je da bi trebalo da pogledamo kako Italijani i njihove zadruge funkcionišu. Mi smo se čudili kad smo rekli da kad kaže od 2 do 5 hektara najviše po domaćinstvu imaju Italijani, ali najvećim delom od 2,5 hektara. Ali svako to domaćinstvo iz domaćinstva rade u firmama za platu od koje žive. I oni kad oberu, oni daju u zadrugu, u to udruženje njevo, dalje je zadružna briga kad će prodati. On ima 3 cene. Sada, na početku, do nove godine, posle nove godine, 3 etape, 3 cene. Nema veze kad su oni izdali. Ne može neko, kaže, ja ću moju jabuku čuvat do maja i dobiću najvišu cenu. Nema u maju ko da je kupi. Jer je toliko količina koja ne može da povuče tržište. Znači, moraš je rasporediti, imat kupca od početka berbe pa do kraja sezone jabuka. Nama je sezona jabuka 22. još uvijek, u 23. dokle godine isporučimo, do kraja 6. mjeseca. Tako da u 6. mjesecu kad dođe, više tržište ne može da povuče, nema izvoza. Šta drugo ostaje, nek da gledaš kako ćeš se najbolje spasti, nekog proizvođača, prerađivača naći i tako. A mjesto da smo imali planirano, kuda ćemo to od momenta berbe? Pa ćemo u berbi, u obično čuvanje, običnu hladnjaču stavljati, pa onda u ulo hladnjaču i kako ćemo koju komoru otvarati i kako ćemo iz koje komore davati. Mogli smo mi praviti ugovori i sa Delezom i sa Lidlom i
Ima ti lanaca koji povlače dosta količinu i može se napraviti. Ali jednostavno to nam fali, fali nam menadžment. Tako reći, boljim poslovanjem čini se da bi se došlo do rešenja mnogih problema koji poslednjih sezona posebno opterećuju naše voćare. Nadamo se da će se u godinama koje dolaze praksa onih koji to bolje rade od nas usvojiti. A do tad da upitamo kakva je bila ova proizvodna sezona i čemu se nadaju voćari. Kad je trebalo da krene cvetanje, bubrenje pupova, došlo je do nekog zahlađenja i zmrzavanja. I dole na onom početku parcele, 400 metara niže, je došlo do izmrzavanja i dođemo mi, proneo se glas, kaže smrzla i breskva i nektarina i jabuka. I stvarno ja dođem i pregledam da vidim šta se dešava. Vidim ja ima tu crni pupova i presečem jedan, presečem drugi, sve crno, svi ti centralni. Ja rekao, gotovo je, nema od roda ništa. Pogledam bresku i breskva isto tako. Ali sve u svemu je dobro prošlo, morao sam i raditi proredu. Bresku sam završio proredu i nektarinu. Tako da bilo je manje za proređivanje, ali je ima dovoljno roda da je moralo i kod nje biti. Jabuka ne može, neka stabla ne mogu ni opleviti. Sad ću ići ručnu korekciju ponovo. Za jedno 5-6-10 dana već neki plodovi se vide koji će sami odpast, a koji će ostati, ali će morati ići ručno da se skidaju. Tako da bi trebao biti dobar rod što se tiče ove jabuke, breskve, nektarine. Kajsija nije izmrzla, kajsija je ostala, ona je bila precvetala i zametnuti plodovi u tom periodu, tako da i tu nije stradala. Nadamo se dobrom rodu, da ne bi trebao da podbaci, što se tiče količinski. A kvalitativno ćemo se truditi da proizvedemo kvalitetne robe, da marketi budu zadovoljni i kupci u marketima. Po svemu sudeći, bit će ovo dobra proizvodna godina za voćare. A kako će se ko snaći u plasmanu, vidjet ćemo. Jedno je sigurno, naš domaćin nastavlja kao i do sad. Ima zagarantovan otkup i ne planira baš ništa da menja, jer dobra praksa se ne napušta, reče nam. Drago mu je što je ljubav prema voćarstvu preneo i na naredne generacije i što im je stvorio dobru bazu da napreduju i da ne moraju kao mnogi mladi u potrazi za egzistencijom da idu u Nemačku, Norvešku, Island, što je postalo uobičajeno kao dobar dan, već da na svom parčetu zemlje pošteno rade i grade karijeru.